će mi život bez Ane? Ana mi je rekla, Igram ja ovdje Clash of Clans, znaš. da vreme leči rane. Ja bez nje moram, ali neću moći. Šta će mi život bez Ane? Kako me boje. Da ti izjebo, brate. Ovo je boba. Snimaš? Kad si ljev. Sad mogu da odljim. Tako. Pa ispucaj se. Znao sam da će ti se ovo desiti. Hoćeš ja jedan skin da ti upucam? Ajde, drži kameru. Drži. Čekaj be. Ajde, ništa nisi kliknuo. Čekaj da se setim to. Ja mislim da ide 1-0-1. Koji se, odakle taj skin? Pa imaš skinove, galeriju skinova, pa odeš tamo i snima. Gledaš. Ženski je skinu. Ne. Sad će Gario da ti jebi kevu. Ja sam znao, brate, da će neko. Vidi, umri. Što? Ne. Umri. Čipima. Vidi. Sad ću ja ti ja. Skin Galleries. Čekaj da izgledam. Ne, ja ću ti motam, ajde. Staviš. Samo požuri. Da. Ajde izbaviti neko. Evo ti. Može. Da. Ne. Ja sam rekao da ti požuriš zato što snimam pa. Koliko mogu da snimam? 8 minuta mogu? Ne, čekaj. Da pustimo muziku. Nemoj. Onda nećeš moći sjebati. Što onda neću moći? Da se ispucaš. Ne. Au, bate, šta je ovo bez naume? Da ima koji prvi. Brate. Da ja sada igram, da ja. Može. Ovdje ću se naći. Dobro, ja ću sljedeći put. Kako se to jede? On će me napadati. Ovo je oske. Vidi testere. Ton. Ne, ovo. Čun. Ne. Neće beš. Daj meni da ti pokažem. Vidi. Gde mi je krećem. Ja gledam preko snimka, brate, kako igram. Ovih malo 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5. Pa nije još ima.
Eto ga. 5. Eto, to je to. A kako